Na pitanje gde provesti najtopliji letnji dan, odgovor je jednostavan. Akvapark Raj. Najatraktivniji i jedan od najvećih akvaparkova u regionu je skroz popunjen. Turista je sa svih strana. Jedni se sunčaju, drugi rashlađaju pool baru, treći koriste atraktivne sadržaje i svi se slažu u jednom. Na akvaparku Raj provod je nezaboravan. Lenja reka, bazen sa talasima, wet deck, zanimljivi su posetiocima, ali ono što svi izdvajaju kao najinteresantnije su tobogani. Bravo, kako je bilo spuštenje iz tobogana? Specijalno, fantastično. Ja sa čerkom sam baš bio, sad smo se spustili. Super. Fantazija. Kojim brzinom ste se spustili, šta mislite? Pa ne znam, možda 45 km na sat. Tebi kako je bilo? Dobro. Jel voliš tobogane? Da. Vrhunsko. Nikad bolje? Nikad bolje. Vrh. Nikad bolje. Koliko puta si spuštao? 5-6. I ideš još? Naravno. Baš je bilo zanimljivo. Šta vam se još sviđa na akvaparku? Najviše plavi kako je. A što plavi? Najuspuhljiviji. Da, najviše adrenalina. Raj je jedinstveni akvapark u Banji koji nudi odmor, zabavu i opuštanje za sve generacije. Bazeni, adrenalinske zabave, ukusna hrana, hladna pića, boravak na Raju čine jedinstvenim. Koje ti se mesto najviše sviđa ovde na akvaparku? Pool bar? Pool bar, da. Zbog čega? Pa to je za mene, volim da pijem, volim da uživam malo, lepe devojke, ništa drugo. Prelepo je vreme. Šta vam se najviše sviđa ovde? U akvaparku? Da. Tobogani, sve, bazen sa talacima, super je. Stvarno je prelepo, prelep akvapark, najlepši čak u kome sam bio ikad. Šta vam se najviše dopalo? Pa, realno, oni tobogani tamo žuti i plavi, oni su najlepši. Ovo je novi akvapark, pa su nam preporučili svi ljudi da dođemo, stvarno je prelepo. Evo sad ovo, da isprobamo ovaj novi način plaćanja preko ove narukvice, ne znamo ni mi. Pa da provamo nešto hrane da nađemo. Odlično, fenomenalno, baš sam zadovoljna, poprilično. Ima i dovoljan broj ležajki, nije neka prevelika gužva, ima i za manje, za srednje, za nas velike, preko se provodimo, stvarno. Fenomenalno, stvarno, za decu je uživancija i za nas starije malo. Šta ti se najviše svidjela? Veliki tobogani. Koliko si puta spuštao? Nekoliko. Nije bilo strašno? Ne. Prvi put sam na ovom, u ovom akvaparku, da, prvi put, baš je zanimljivo ovo, veliko, odlično je ovde, prvi put iznenađenje, ono, svašta nešto, ima zanimljivog, da. Najzanimljivije je ovde u Lenjereku. Pa da, meni, zato što ja ne volim baš toliko da plivam i ovde mi je ono kolijana, došao sam na odmor i meni je ovde odlično malo da iskoliram, a ima dosta, ovde ima dosta zanimljivosti no, u ovom akvaparku. Šta vam se ovde najviše sviđa? Pa, plita koja je bazen za decu. To je broj jedan. Broj jedan zbog malog deteta. A za vas odrasle? Pa ja uživam na ležaljci uglavnom. Najgrandiozniji vodeni park na našim prostorima radi svakog dana od 10 do 18 časova. Iako je posvećenost velika, mesta ima za sve, zato dođite do Raja jer zabavi nema kraja.